a evo i nešto za sve one koji žele da budu malo napredni u nemačkom jeziku. Motivationssprüche, motivacione izreke. Ako se krećete u krugu ljudi koji itekako dobro vladaju nemačkim jezikom, red bi bio da kažete i vi nešto što je specifično za ovo govoreno područje. Motivation, motivacija, der Spruch, izreka, die Sprüche, izreke, motivacione izreke. Die Arbeit für heute ist geschafft, wieder etwas verdient. Rad za danas je završen, ponovo je nešto zarađeno. Die Arbeit, rad, für heute, za danas, rad za danas. Schaffen, uspeti, obaviti nešto. Ist geschafft, oblik za prošlo vreme, je završen, je obavljen. Ok, drugi deo rečenice vida, ponovo. Etwas, nešto, i verdient, zarađeno. Verdienen, zaraditi, verdient, oblik za prošlost. Zarađeno. Etwas verdient, nešto zarađeno. Ok. Ohne Fleiß kein Preis. Bez truda nema cene. Ohne Fleiß, to je također bitno da zapamtite. Ohne Fleiß, bez truda. Kein Preis, nema cene. Preis, cena, kein Preis, bez cene. Man muss das Eisen schmieden, solange es heiß ist. Gvožđe se mora kovati dok je vruće. To i kod nas ima, gvožđe se kuje dok je vruće. Man muss, ovo je bezličan oblik od glagola müssen, morati. Man muss, mora se. Das Eisen, jedna nova imenica za vas, gvožđe, schmieden i još jedan novi glagol. Kovati, schmieden. Kada imamo muss, müssen, können i tako dalje, rekli smo da uz ove glagole mora stojati dodatak. Man muss schmieden u ovom slučaju. Mora se kovati. Šta? Das Eisen, gvožđe. Solange es heiß ist. Solange, sve dok, es ist heiß, vruće je. U ovom slučaju to glasi es heiß ist. Wenn du willst, dass etwas richtig gemacht wird, mach es selbst. Wenn, kada ti želiš, willst, evo ga još jedan glagol, wollen, želeti, du willst, drugo lice, ti želiš, i on ne stoji sam, pa da vidimo šta je njegova dopuna. Das etwas, da nešto, das, da, etwas, nešto, richtig, ispravno, gemacht wird, bude urađeno, machen, raditi, evo je ta dopuna, ti želiš, znači da nešto ispravno bude urađeno. Mach es selbst. Opet. Machen, raditi. Mach je imperativ, naređenje, uradi. Es, to, sam, lično. Wer aufhört, besser zu werden, hat aufgehört, gut zu sein. Wer aufhört, ko prestaje, aufhören, prestati. Wer, ko, aufhört ili wer aufhört, ko prestaje, pa da vidimo šta. Ovdje ide opet dopuna. Besser zu werden, besser je bolji, zu werden, postati. Werden je postati. Zu werden,
koristimo jer ovaj glagol moramo dopuniti. Zu werden, zato stoji ovo zu. Dalje, hat aufgehört, iako ne stoji to se podrazumeva. Prestao je, aufhören, prestati, aufgehört, dakle, pošto je stavlja glagol, ovdje se ubaci hat aufgehört, ok, šta je prestao? Gut zu sein, sein, biti, a ovo zu je isti slučaj kao i u ovoj rečenici, samo što je ovdje znači prestao. Šta je prestao? Gut zu sein. Mora se nešto prestati, stoga ubacamo ovo zu. Keine Pause für die Müden. Nema pauze za umorne. Die Pause, eine Pause, pauza, jedna pauza i keine Pause, negacija, znači bez pauze, nema pauze. Für die Müden. Za umorne. Eto, to bi bilo to, nadam se da ste stigli na ovaj nivo, a mi pripremamo i ovakve lekcije za vas, gdje ćete moći i tekako da se usavršavate u njemačkom jeziku. Ćao!